koliko sam 31. januara 1997. godine bio sretan Luckićem i kad se David rodio i nisam imao ništa, ni ja ni Suzana. Postanar, plastični tanjiri, sve, ali dobili smo dijete. Bio sretan toliko, sad vidim da sad imam i kuću, imam sve, u stvari nemam ništa. Nemam svog djeta već 5 godina, proganjuju me ko psa. Progonili su njega pa smo ga morali ekshumirati u Austriju da se sahrani. Ne znam više ni da li da se krstim, da li da se molim. Svima sam se obraćao, ne znam više ni kome da se obratim, institucijama ne mogu da se obratim. Djeteta mi nema, pravde nema. Nije ovo sve uzalud, ovo će ostati nešto amanet za buduće generacije, za ljude koji ovdje žive, ali šta je sa mnom, mojom porodicom, s Davidovom sestrom, majkom i svima koji nas podržavaju, David ni P od pravde nije dobio ni od entitetski vlasti, ovo vidimo sad nije tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ne mogu se nikako, to nije realno, ne mogu se nikako otjeti Ucijsku uvijek, skoro svake sekunde, svaki dan, posebno na današnji dan. Ja razmišljam šta bi danas bilo. Gdje, možda bi Munučića, možda ganio sam, a ne stoji ovdje na ovoj jebenoj prokletu, izvinjam se, crkvenoj. Tako da, znam ja da to nije realno, nije ništa. Jednostavno, ne mogu, rekao sam davno, nek živi kako hoće, a bez svog djeteta ne mogu posebno na ovaj način.